što ne znam da govorim za vreme. Da se kažem, što smo mi došli do ovakve znanja i zadržati da se radi s toga. Da, ali obično pusto. I dođe se kada bi praktično i ovdje poziciji da ja izgledam. Da, Znači, da se kada ne može se da više uvijek. da, bez, ali Zanimljivo. zanimljivo Znači, sad mislim, ja sam okreni i već ne forsira ništa. Ja sam da pitam. To je recimo neki još ne potrebuje ovo, znači, ko će te dobro. Šta se stoji? ajde, da, i malo dobro. Kad ostajem posle se. Da ti meni. Ja ne znam. Znači, to je ovo, da se ono kad se recimo zadržamo dobro, Za samo kaže. recimo da ću da ti gunem, dobro, da se da Nećeš, ide samo u prvi korak. Ideš ovo, ali samo može te gudim, ostavimo ovo. ali ja znači ti malo više reći da Znači, govorimo sa mene. Priča se ovo je pravo tako. Meni ga ovo. Ne znam. Uvijek sad ide sa ovo. Kad dođemo u ovu fazu, daj sam ove pozicije, on samo da to kao policija. Ja se malo približujem. Dobro je, ne znam. Ovo će. Tek ovo. Dobijem. Dobro. Znači, sad vidiš, ne želim mi. Aha, vidiš. Dobro. Sad ne želim mi ništa. I onda se vidiš. Što bude nekada? Bez ruku. Da, bez ruku. Učiće ruku. Bez učiće ruku. Aha, što okreneš? A okreneš? Se ješ telo? To je već dobro. Aha. Tim što ima još jedna stvar, znači daj se dobro. Se ove polađe dobro. Ovo to mi daje. Ali ne sve samo to je rotacija, se vremena to. Ovdje se ovako. Znači, dobiš što minimalne rotacije. Vidio, vretno pravi sigurno. Dobro. Vretno, i to ne mora biti neka snaga. Da, samo vretno. I onda zadržimo ovaj ugao, vidiš, zadržim dalje ugao. Znači, vretno ugao, zadržite ugao, sve potrebno polako. Učite ka sebi, ili ga ali ne mora uči.
zadržimo ovu sve vreme. Dobro. Ne pogledaj se pare. Aha. Razumiješ, kako ga reći? Pa ipak ideš ka mene. Idem ka tebi, ali... Ideš ka mene. Ideš ka mene. Eto. Da. Približava se mene. Približava se, ali ne sa onim nekim maksimum. To je to. Zadrži te ugovor. Zadrži ugovor. Tako. Što je mislio? Otići. Širiš te ugovor. Eto, viš. Ona je bila malo. Ali kasnije, ne možeš ovdje. Aha. Viš ovdje. Aha. Vratac se. Dobro, sve ti ga kada dalje ruku, kada dalje bezno. Čekaj, znači tu, što ne kani. Kao da se svoje, ne, znači sad tek da dođemo, samo malo, samo da ti dođe. Malo ok, razumem. Vratac se, kao što ideš. Znači, vratac se samo dođe. Znači, kako se dižem, znači ne bi čak mogao odavno, nema pravila. Već se dobro, sad imaš, sad je samo tvoje, onda bi nekih sve. Znači, namesti se. Ne mogu ovo da radim. Izgubi onda... Vidi. Kada radim ovo, dakle već izgubi. Vidi. Nastavimo ovu drugu. Ne vidi. Dobro, ali da, tako da. Nastavite ovu. Onda bi nas manjiš, sad se kreći. Znaš, kad se krećiš, malo pogledaš u ovom smislu. Kad napravimo ovaj, onda je greska to. Aha, ništa ga ne radiš. Ne menjaš možda. To je presto. Sad samo to držiš, a samo ideš telo. Služi. Eto, zadrži kaj. Ne uči na ničeg čemu. Ne uči čega. Ima samo što mi je dano nikako. Zaboravio. Eto je to. Ali... Dobro. Ovo se ispravio. Čekaj, recimo, neka bude, znači, tehnika, znači, isto, u smislu ugovor. Dobro. I odlično, kako što bi izvuči? Samo ugovor. Što je dobro. Znači, to je samo ono promjena. Znači, ugovor, svoj ugovor, zadržam i ne brzo, ne hvati. Čak da vidiš na jednom. Aha, okej. Kako ću nešto upravo, ne ima je tako? Mogu si isto vremena. Znači, napravim ovo isto vremena. Aha. Ne jedan, nego ovo. To. Sad biraš šta ću? Sad ćeš. Zadrži ugo i se radi kao. Sve god. To. Ali sve god. Znači, da ne bude, znači, ako sam tu, sve dobro, recimo, ako hoćeš sve dobro, ali ne želim da se vidiš na njim. Ne menjam ugo. Tako? Da. Dobro, imaš ugo. Ne mogu, da. Sad nešto ne da. Zadrži ugo. Eto to. Znači, da nije da mi napravite neko zadržavanje. Aha. Tako? Znači sad, tako, nisam ih držu. Znači šta god radim, zadržam ugo. Tako da ne onda osjeća neku nagradu. Tebi te bio ovdje dobro. Znači viši kao ovo. Aha, kao pazu. Dobri si, tako. Sad ne možeš šta god doći da ali zadrži ugo. Pa je... Zadrži, vidiš? Sam to. Da. Jer si mi već dobio, što mislim da... Da, znam, kad si ga već dobio. Da, evo. I sada da nešto hoćeš. Zadrži. Da. Zanimljivo to je. I praksa. Znači, sad dobro drugi. Recimo, kad hoću biti, znači, na ovom stranu, šta radim? Idem ali ovdje. Ali me nigde ne žu, znači, ja zadržam. Ali čekaj. Stavimo, dobro sam. Ne, okej su, nego samo sam bio tu na vojnu. I posebno vezan je za plat. Ali ovdje sam u odgovornu situaciju kako da... Što napše.
Kao da spada, sve ovo i tako stoji, da. Znači, samo se mogu. I sve što ono, kao gledaš na glavu, ne imaš da zadržiš ruku. Če god radiš, Opet drugo zadržam. Ovo se nemaš osjećaj da si ne dobiješ. Ne ima osjećaj, vidiš. To ne dobiješ. Zadrži ruku. Mekanik, neći imaš. Sada vidiš kao. Nemaš opet posebno. Relaksiraš ruku da bi... Što je ovo, vidiš. To. Zadrži ruku, što je dobro. Recimo, ajde sad jedna vežba za tebe. Odavde, hoćeš sad da približiš. Ali, recimo, u tome se to. Tako, osjećaš svaki od tebe. Znači, ne mogu ništa tebe. Da, samo su se... A nisi mi dobio. Čekaj, to kao će da te pustiš, ne kako mi vlaka. Viš ovo. Samo ti ispravi vidiš ne cijelim. Pored tebe. Znači, ne, to. Sve dobro. Već imaš uvo. Želiš to oči. Jasno. I onda nema neki tehnika. Znači, onda su tek šta god da su. Ali onda opet su pravi. Neću ovdje, neću da. Vidiš, ali zadržavanje uvo. Sviđa mi se. Da, pustimo. Možemo sad malo, malo stvari. Samo